kažete na današnje izbore u 10 opština? Da će pobediti, kako ono više tumu. Da, za metanike. Dobro. Da učinim maksimalno neprijatno ovu situaciju. Reci nešto, Maja. Bratiću, šalim se. Bratiću, ubit ćemo te. Šalim se, nećemo dirati našeg brata. Samo polakšu. Imamo prostora i vremena, ajde sedimo i čekamo ga, šta radimo? Ja sam fazonu da, ja ne mogu da odlučim tako da ajde da glasamo, to je, vi mi rećete u kojoj ste fazonu, njima treba još 45 minuta do ovdje. Kako učite? Ja se lagam. To znači da ili skraćujemo stazu ili ćemo da uhvatimo noć. Ja sam voljela baterijsku lampu. Skraćivanje nije opcija. Noći pa 7, neće nas noći uhvatiti sigurno. Ali ćemo potencijalno doći u Beograd kasnije nego I evo nalazimo se u dolini Ibra. Pa ne pretjerano, ako smo planirali... Na samom početku našeg putovanja, čekajući bratića da dođe iz kafane. Napeta situacija. A to dalje povlači da ježek nećemo piti. Da, nažalost. Bratiću, ježek si nam uskratio. Da Bog da na ježa seo. Na toj kafi. Da, ovo se neće sve snima. Ne dođe ovdje sam pa da krene da će pogubit će se još gore. Ne sme sam, ako dolazi... U tom slučaju bolje da ga čekamo. Bratiću, ako nisi Ušće mogu da nađeš. Šta ćemo onda da ga jurimo po kuskajima? Pa ništa, ajde da ga sačekamo. Lovno, Bratiću. Ajmo na rakiju. Bog me! Ove, Ajde, nek bude zdravije. Tako, sa sve kamerom u kafanu, ono, znaš, ono... za mnom ura. Za mnom, ono, ajde, pomoć Bogu, ono, Ovi video klipovi će biti stvarno najbolje od snimamo ove ljude. Zabrinuta faca El Komadantea Ilije. Onda posle hajka nema restorana. Dovršava svoju prvu cigaru Restoran u Duglavima posljednjih 5 teško. minuta. Osim ako drastično skratimo tu. Kusturica, šta imate da kažete? Skraćenje nije opcija. Skraćenje nije opcija, tu smo blizu administrativne linije, tako da skraćenje nije opcija. Da. Kamen, skuplji kamenji su se kone. Stvarno? A, u denoj sobi imam 4 kamenja. Ja, vrati sam krenuo tu.
ćeš.